Brzo je prošlo prethodnih 8 godina. Rekli su mali maturanti iz Vojke vidno uzbuđeni pred odlazak na matursko veče za koje su se neki dugo spremali. Verujem da će biti prelepo, to i očekujemo. I spremila sam se, pa nisam se dugo spremala, ali imam tremu veliku. Što trema? Ne znam. Kako će sve ispasti, imam jako veliku tremu. Ujna mi je kupila haljinu, tako da nisam ni znala. Eto, šminke ništa nisam očekivala, pomogli su mi mnogo mama Ujna i ta žena što šminka. Tako da mislim da će biti prelepo veče i da će sve biti kako treba. Imalo je i panike, i uzbuđenja, i nervoze, svega. Paničila sam ceo dan, a sad je super, sve je ispalo dobro. Cvijet je namenjen moje pratilje Kristini Kordić. Uzbuđen sam, potenzijom, kako će sve ispasti. Očekujem da bude zabavno i da se zabavimo. Ovaj dan je bio veoma značajan ne samo za njih, već i njihove porodice koje su došle da naprave sa njima još po neku fotografiju i da im požele lep provod u restoranu. Mislim, lep dan. Oni tek sad će da vide šta im je život, a on je uzbuđen, on je sav happy. Ja ispraćam mog brata. Da, on je mlađi od mene 10 godina. Ponosna baba, ponosna, srećna. Srećna prvo sa ćerkama, pa onda sa troje unučadi. Ove školske godine osmi razred je završilo 46 đaka podeljenih u dva odeljenja. Za mene je ovo poseban dan u mojoj karijeri, zato što po prvi put u svojoj karijeri ispraćam svoju prvu generaciju, tako da će mi vjerojatno ova generacija biti nešto posebno što ću pamtiti u svom životu, tako da je za mene ovo baš poseban dan. Nakon ove večeri pred malim maturantima je polaganje završnog ispita, popunjavanje liste želja i upis u željenu srednju školu.